I pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da nađete film, kako da proverite koji vam se film sviđa na Popcorn. Dakle, normalno treba će vam Popcorn, ostavit ću link u opisu videa, taj snimak što sam snimao. Ok, evo ovo se učite. Inače, zamenio sam Hypercam za Bandicam. Bandicam, to jest i svi da mi se prato Bandicam nije baš dobar, najbolji Hypercam, malo se zbunim, ali što mi se ovo učita. Ojde danas. Nije ovo u redu. Evo. Možemo danas. Evo ga napokon. Dakle, sada potražimo film koji želimo. Ajde. Okej, ovo je sve u redu nego do ovog. Izvinite, ljudi su nešto mi plače. Okej, nađite film koji god želite, ću kliknuti se dola, da što neće nešto mi uđe. Evo vidite, lupio sam ovo. Ostao sam živ. Loading. Šta je ovo, bože? A stalno ove reklame smaraju. I evo ga, nastavljamo. Bilo što je, uđe sam bilo što je, ovo je escape plan Bexa. Ok, sad vam piše ovdje trailer. Klikajte na to. Vidite, sad vam ovaj klip s YouTube kao thriller. I tako možete pogledati da li vam se sviđa taj film ili uopšte ne. Evo vidite, sad je to thriller, samo što će meni sada koči zato što snijem trenutno. Vidite, dakle sve je normalno i kad hoćete da izađete samo kliknete ovdje moves ili kliknete bukvalno samo ovdje i ukucate, evo vidite, dođemo plan Bexa. Ok, ako ste me razumeli, radite to i možete vidjeti svaki film koji vam, ako vam se sviđa, ako vam se sviđa ovaj klip, ostavite like, share i subscribe u znak podrške. Ćao!